Upis prvaka je završen, upisali smo dovoljan broj dece, u matičnoj školi 127 učenika koji će biti raspoređeni u 5 odeljenja. Ukupno na nivou škole sa selima smo ove godine upisali 143 učenika i možemo potpuno da budemo zadovoljni poverenjem koje su roditelji ukazali školi. I ja evo s ovog mesta mogu da im poručim u ime učitelja, nastavnika i kompletnog osoblja škole da ćemo se truditi da kao i do sada opravdamo njihovo poverenje i to što su oni prepustili svoju decu da ih mi obrazujemo i vaspitavamo. Upisujemo isti broj odeljenja kao i prošle godine. Nama je četvrti razred završilo 5 odeljenja, učenice u 5 odeljenja, tako da i sada upisujemo 5 i u prvom razredu i u 5. razredu. Zapravo broj odeljenja se ne menja niti u matičnoj školi, niti u isturenim odeljenjima. To bi značilo da tehnoloških viškova kada su učitelji u pitanju neće biti? Neće biti tehnoloških viškova kada su učitelji u pitanju, takođe neće biti tehnoloških viškova ni kod nastavnika. Imamo nastavnicu engleskog jezika koja je tehnološki višak, međutim ona je rešena u okviru škole. Da li je bilo nekih radova u isturenim odeljenjima? Pretpostavljam da u toku leta uvek imate ono generalno čišćenje, održavanje, molerski radovi. Jeste, svi ti radovi čišćenje, priprema objekta, molerski radovi su urađeni u svim isturenim odeljenjima u školi. Pripremljen je ogrev za sledeću godinu i spremni dočekujemo novu školsku godinu. Sa nadom da će biti uspešna, laka i bezbedna za učenje.